Danas smo potpisali grad Pirot i direktorka Doma zdravlja Pirot Suzana Stanković. Potpisali smo ugovor o donaciji ginekološke opreme. Radi se o jednom električnom ginekološkom savremenom stolu i CTG aparatu. Tako da, kao što ste rekli, to jeste deo projekta kojim smo aplicirali pri Ministarstvu za brigu o porodici i demografiju. Vrednost ove opreme je 1.150.000 dinara, inače je to deo jednog šireg projekta, sem nabavke ginekološke opreme za potrebe službe za zdravstvenu zaštitu žena. Konkurisali smo i uveliko su radovi u toku, a to je rekonstrukcija vrtića Neven. Ja sam veoma ponosna na sve ovo. Znamo kakva je situacija i puno puta nam je skretena pažnja i pričali smo o tome na Savetu za populacionu politiku da je oprema službe za zdravstvenu zaštitu žena stara, da je treba zanoviti i ovako na ovaj način je grad Pirot doprineo da ta oprema bude zanovljena, da to budu savremeni i aparati i ginekološki sto, a sve u cilju zaštite reproduktivnog zdravlja žena, da ženama bude udobnije, a s druge strane da zdravstvenim radnicima posao ide brže jer što je kvalitetnija oprema, samim tim i uslovi su za sve bolji. Tako da ovo je jedan mali deo podrške koju Savet za populacionu politiku grada Pirota namerava i u buduće da pruža maksimalnu podršku, pogotovo kada se radi o zdravlju žena. Naš je cilj da Pirot kao grad raste, da imamo što više dece i zato nam je potrebno da zdravlje naših žena ne bude ugroženo, da se pre svega preventivne aktivnosti realizuju, da se skrati vreme čekanja na pregled, da budu češći pregledi ukoliko je to potrebno, a sve to ova nova ginekološka oprema upravo zadovoljava ove kriterijume.